Znači, to je mala izdavačka kuća koja još nije zapravo krenula sa radom, ali imamo sajt, imamo neku podlogu. To smo pokrenuli ja i jedna kolegica s kojom sam studirala u Severnoj Karolini. Ona se zove R.D. Morgan, Robin. I uglavnom počelo je tako što smo mi dosta razgovarale o tome kako ja lično poznajem dosta pesnikinja, pesnika, pisaca razno raznih koji žive tu u Chicagu, rade neke poslove, nemaju nikakve veze sa, ne znam, izdavačkim establishmentom u New Yorku, nemaju baš neke jake veze ni sa akademskim izdavaštvom, a imaju završene odlične rukopise poetske i razno razne. I kao što inače se to tako dešavalo, mislim, u američkoj tradiciji, čini mi se, grupa ljudi koji nisu povezani sa bilo kakvim establishmentom, onda pokreću neke svoje male izdavačke projekte i izdaju svoje prijatelje, jel? Mislim, Da, razumem. ali onda se to kasnije, ako glatko koliko toliko ide, onda se proširi, jel? Otvore se neke mogućnosti. Sad mogu da pročitam kako smo mi to opisale. Ovo About Us. We publish prose and poetry by writers and for readers with working class roots, small town memories, or experiences of downward mobility. If you miss the gravy train or were never offered the fare, Match Factory Editions is the place for you. Znači, uglavnom, Hvala lepo. pa ta ekipa koja nema te veze koje su potrebne Evo ih, Sen. obično dolazi iz nekih radničkih porodica malih gradova ili su propali ekonomski tokom svih ovih kriza, jel? Tako da, ili jedno i drugo i treće. Tako da on otprilike, to je taj neki profil koji pretpostavljam da će se A čekaj, to čime se to ljudi u suštini bave? Su to predavači ili imaju neke veze ili... Neki predaju na nekim univerzitetima, najčešće ne. Završili su neke možda i postdiplomske studije, nije bitno, ali se nisu nisu se snašli, jel? Da, da, I da, da. tako da rade kao, ne znam, nastavnici, kao raznim nekim branšama, nema veze sa time zašto su se obrazovali. Rade u nekim biznisima, ponekad i ne rade, znaš, nezaposlene su i tako. Snađu se u ovoj ekonomiji gdje mogu, jel, nekim tehnološkim firmama ili uslužnim firmama i tako, uslužnim delatnostima. Tako da ono, Da, životarimo, interesantno. jel, i onda Ali ali vidiš, meni se dopada što to postoji ta platforma i što vidiš, vi ste povezani u tom smislu da ljudi, mislim da ovde su mnogo više letargični i gube volju lako, recimo. Ja sam ti klasičan primer osobe koja se u toj nekoj priči životno izgubila po pitanju volje za pisanjem, znaš. Tako da meni sad ovo zvuči jako interesantno što postoji taj neka uopšte ideja da se tako nešto da se uopšte tako ljudi priključuju i da nastavljaju sa radom uprkos svim tim nekim ekonomskim pričama i situaciji u kojoj se nalaze. Pa jest. Zanimljivo jako, da. Ja sam primetila da, mislim, jeste, većina ljudi izgubi volju i za pisanjem, a Da. oni koji ne izgube volju za pisanjem, izgube volju za samopromovisanjem, za potragom za izdavačima i tako dalje. I onda tu sad mi uletimo sa nekim dodatnim entuzijazmom. To je sjajno, stvarno je to Neko mora fenomenalno, i da. to, jel? Neko mora, inače ništa od toga. Tako da, ali to jako sporo ide, to moram da priznam. Išlo je dosta onako fino jedno vreme, a onda smo jednostavno pretrpane obavezama, sad smo malo pauzirale. Ja se nadam da ćemo preko leta
da ću ja završiti sa registracijom te udruge, jel, neprofitne udruge koju sad pokrećemo radi te izdavačke kuće. I pošto neće naravno biti nikakva komercijalna priča, a ova kolegica moja da završi svoj rukopis, pa bismo onda to objavile. Trebalo je da izađe prošle godine, izaće ove godine i onda kad to objavimo, onda nadam se da ćemo uspeti da organizujemo i te neke moje prijatelje koji imaju rukopise. Možda nam se jave neki sa strane koji čuju za to i tako, pa da onda malo krenemo rutinski. Pa evo vidiš, interesantno je, danas je godišnjica ovaj bombardovanje, ne znam da li je to sad važno ili za celu ovu priču, ali evo baš sam se setila da je taj neki prostor koji smo mi imali rezultirao da se te neke da se ti neki ljudi okupljaju koji su se bavili različitim umetnostima 99. za vreme bombardovanja u Beogradu. I tu su se dosta konci povezali između nekih ljudi. Recimo, ja sam u tom momentu baš dosta ljudi upoznala na tim nekim matinejima, dnevnim žurkama. Čak smo ja i jedan drugar u to vreme organizovali, pa smo tu se okupljali. Okupljalo se dosta ljudi, čitala se poezija, pravili su se neki performansi. Ne znam da li znaš, šmajdanske tribine su u pitanju. I onda je tu sve nešto što je to bilo kao što se mog pisanja tiče, ja to nikad nisam nešto predavala, znači jer mene uvek više zanimalo slikarstvo, dizajn i tako dalje, ali nekako sam uvučena u te neke druge priče, pa spontano, znači bez tako te 99. tačno krenulo oko tih nekih pa sam onda igrom prilike kao organizator u nedostatku, na primjer kad se desi nestanak struje ili ne znam šta, što se dešavalo često restrikcije ako si znaš već priču, i onda treba da napravimo svirku, ali nemamo struje, imamo sveće, pa onda čitamo poeziju, znaš, ili radimo nešto drugo, kompenzujemo jer već smo pozvali ljude, moramo da nešto da radimo. Prosto ne možemo sad kao samo da sedimo u tom prostoru. Tako da su se tu pokrenule neke priče u praktičnom smislu, a kasnije 2000-te sam se ja upoznala sa Dubrovkom i tako je krenula ta priča što se mene tiče lično oko poezije. Ja to što sam pisala nisam smatrala uopšte važnim. Za mene je to bila glupost, nešto lično, intimno i tako. Niti sam ni pokazivala drugima, ali eto, potpuno iz neke druge priče sam krenula to pisanje. I kako si se upoznala sa Dubravkom? Preko Profemine, kao ja i Ksenija? Ili, stvari, ja sam Ne, to isto slušala. uopšte preko tog mog prijatelja s kojim sam organizovala, kasnije sam ukapirala da smo povezani svi na neki način, da sam ja neke ljude, recimo Tamaru Šuškić, onda Nataliju Marković, znači neke ljude sam znala, i negde smo se sretali već, ali ne Profemina, to je došlo tek kasnije kad sam ja već bila u Ažinu i kad smo mi već uveliko pisali, pa su se, boga mi sam ja, prošlo dosta vremena kad se nešto moje objavilo u Profemini, jer čini mi se da je u tom nekom momentu bila i neka stagnacija što se Profemine tiče i objavljivana, tako nekako je bilo to. Mada to meni stvarno, ja sam toliko to ušla u sve to kao izgubljen slučaj, iskreno. Znači ja nisam imala, znaš kako, neki taj background, ja sam radila i nisam, mislim, 99% nas, ja mislim da čini mi se jedina još Danica radila u tom momentu. Sve su devojke bile studentkinje i sve su bile materi, sve su znala o čemu se tu radi. Ja sam jedina bila tu pa dobranac i onda pokušavala da se ne osramotim i da tu upijam filozofiju, psihologiju i sve što i svu tu književnost koju ja nisam imala ni pojma da postoji. Znaš, za mene to bilo otkrovenje totalno. Totalno otkrovenje. Ja nisam imala pojma za sve to. Tako spontano sam ja uvučena u tu književnost i u tu poeziju. Znači, ništa to nije bilo unapred toga neka moja ambicija, nego to tako jednostavno spontano se desilo.
Ma to je najbolje tako bez ambicije ući. A kakva je situacija sada 25 godina kasnije? Loša. Jako loša. Pa, znaš kako Jer je, išlo onako. i dalje isti, mislim, radiš ono Pa, čitavo vrijeme, imaš radni odnos. ne, nemam radni odnos čitavo vreme. Umeđu vremenu, četvoro dece i obaveze oko njih su me poprilično apsorbovale za neke umetničke projekte, moje lične. I tako živim onako poprilično nekim šizoidnim životom. Vodim nekoliko paralelnih života u stvari, u praksi. Toliko oni imaju svojih umetničkih projekata, mislim na moju decu, da ja ne mogu da dođem na red od njihovih što se muzike tiče, pisanja i bilo čega o umetnosti, tako da ja sam tu negde kao više kao posmatrač i sad mi je ovo što me je Dubravka pozvala i što smo pozvani bili oko tih 20 godina, bilo malo i zastrašujuće iskreno da je prošlo toliko vremena od naših prvih viđanja i okupljanja i svega. Konkretno tebe i Kseniju smo znale samo iz priče. Mislim, nikad nismo lično ni upoznala. Kseniju sam upoznala isto na nekom Legende i viđanju. stvarno. Legende, da, legende, jeste, stalno smo vas spominjali. Doduše, Natalija i Danica vas znaju, ali ja vas nisam poznavala lično, osim preko neke moje poezije koje, čini mi se, si ti prevodila, Snežana. Ne Pa zvala si ti ili Ksenija i ja Ksenija smo to sad. prevodile, da. Jedno vreme smo intenzivno prevodile poeziju koja je izašla u diskurzivnim telima, mislim nešto i van toga. I ja bih da to, evo, mislim, to je otprilike zadnja stvar koju bih rekla i povezala bi sa ovim svojim izdavačkim projektom. Ja bih da mi to izvučemo iz naftalina E i da, da ja ne znam šta je obnovimo, sa tim. Da, da. jer ako ovo sad krene, ta moja izdavačka kuća, to je logičan, kako kažem, prostor gde bi mogli onda to i da objavimo. Znači Ksenija bi mogla ponovo malo rečnik, Možda je malo Ksenija, da. i Ja poeziju mislim da je Ksenija. i da to ponovo napravimo. Mislim, ja sam čitala sve vaše knjige koje su izašle i koje sam uspela da nabavim i nakon diskuzivni tel, tako da Tokio je kocka, ali to si ti, jel? Da, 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 da. da. I to je meni fenomenalno i sad ja znam opet u mojim krugovima da postoji interes za poeziju prevedeno sa tih marginalnih Egzotičnih država. a i cilj naše izdavačke kuće nije toliko da mi sad napravimo neki boom, nego da se povežemo sa javnim bibliotekama, ovim, kako bi rekla, javnim, jel? Državnim, gradskim, jel? I univerzitetskim, i da to što objavimo, da se to pojavi u njihovim katalozima. I ono, da to tako delimo sa ljudima običnim, jel, držali bi neka čitanja po tim bibliotekama, po nekim, mislim, tako da makar bi ostao, jel, neki trag i neki Jest. i Pa malo, mislim, povezali meni bi se jednostavno sa dve strane bare, tako da. skoro je bilo neko okupljanje oko toga kako u Zemunu, pošto ja živim u Zemunu, ne postoji dom kulture, jel? I ja nisam iz nekog razloga bi se to poklapalo sa nečim, pa nisam mogla da dođem na taj sastanak, ali vidim da ništa, mislim svi su za to da to treba da postoji, a niko nema ideju šta da preduzme i kako to da izvede. Mislim, svi bi voleli, ali da neko drugi to uradi, tako da za sada ništa od tog doma kulture, od tog nekog prostora koji definitivno jeste Zemun opština, ali mislim je poprilično i grad. Pa Znači, ne znam, da. Kaži ti. ne, htela sam da te pitam, pošto Izvoli. ne pišeš uopšte Ne, ili ne uopšte? pišem uopšte. Ne. Ne pišem uopšte i sad to ne bi da se pravdam, glupo je.
ovaj, Nema ne šta da se znam da pravdaš. se da obrazlažem, ali ovaj, znaš kako da taj tva svakodnevica i to sve, znaš, nekako kažem, vidi, danas ću napraviti prostor i to tako ide godinama, znaš, i taj se prostor nikada ne napravi, znaš, Da, osim to ako mi je potpuno ono, jasno. da, Da. ovaj, mislim, sam čak i rekla, ali neverovatno, ono, koliko me stvari ovaj bukvalno poklopi. Ja kažem, dobro, ovo ću, znaš, ali opet kao, ne, ipak ovo mi je bitnije i ništa. I tako život prođe, Da, znaš, tako će 20 biti. godina prođe i ništa. Mislim, meni još problem, još ako i nađem vremena, pošto mi je život toliko, mislim, prozaičan da apsolutno i kad sednem da pišem, mislim, nemam ništa naročito da kažem. Znači. Tako da još i dodatno. Ovo je da totalno drugačiji život s stalnim obavezama. Nekako nemaš, ne vidiš svet na isti način kao kad imaš slobodu Da. kretanja i ne kretanja, ali čisto slobodu da radiš šta god hoćeš, što Da, mislim da, da. ne A postoji. da, ne mora to da bude fizičko kretanje. Znam na što si Da, da, mislila. da. Vrlo dobro znam što znači sloboda, mislim. Teško doći do te slobode, da, Ali da. da, ja bih još volila da čujem i Danicu da predstavi svoju poeziju Jelenu i bilo bi meni zanimljivo isto da čitamo nešto zajedno, da imamo nešto da raspravljamo, da To. ne bude samo o tome šta radimo. Da. Nadam se da ćemo uspeti možda, ja kažem, ne znam kad gastusi dolaze, uglavnom u avgustu. U avgustu, da, ja dolazim u avgustu. E, Tako tako da će obično, biti tu. ja znam po moje sestri, pa kažem, možda nek u avgustu da se negde okupimo Bilo bi lepo. uživo, da. Bilo bi lepo, da. Tako da, eto. Mislit ćemo. Da. To Radno, je da se idealno, vidimo da. radno. Ja sam bila Jeste. jednom isto bilo neko okupljanje, mislim da je bilo u Francuskoj negde, ali bi bilo lepo neko baš onako radno okupljanje da se vidimo i da nešto pišemo, ali ne znam da li će biti nešto toga, vidjet ćemo.